Priča o obaveštajcu Vraniću koju u vreme osetljivih političkih dešavanja u Srbiji na početku ovog veka biva primoran da se vrati u svoj davno napušteni rodni kraj gde ga čeka jedan sasvim novi život, osvojila je srca gledalaca. Uzbudljiv spoj dostojanstvene seoske serije i obaveštajnih intriga, političke drame, ali i topline narodnog humora, učinio je da dve sezone serije Moj rođak sa sela postanu jedan od gledanijih programa u novijoj istoriji radiotelevizije Srbije. Pored uzbudljive i tople priče i likova nastalih po scenariju Radoslava Pavlovića i u režiji Marka Marinkovića, da serija stekne toliku popularnost doprinela je i uigrana ekipa glumaca. Vojin Ćetković u ulozi tajnovitog obaveštajca Vranića, maestralni Tanasije Uzunović u ulozi Vranićevog rođaka Rajka, ali i raskošno duhovite i drage uloge koje su ostvarili Dragan Jovanović i Dubravka Mijatović. Kao mladi par, čija bračna dinamika je mamila osmehe na lice brojnim gledocima. A nastanak serije i inspiracija koju je njen autor Radoslav Pavlović pronašao u stvarnom životu, priča su za sebe. Da li možemo reći da je inspiracija ključna reč kada govorimo o nastanku serije Moj rođak sa sela? Svakako ima inspiracija, ali ima i politike u najboljem smislu te reči po Aristotelu, znači pojedinac u mnoštvu, pogled na mnoštvo ili ako hoćete poetiku, kako pesnik vidi svet. I onda imate neke teme koje vas privuku, opsednu i onda s pomoći inspiracije to krenete. Ono što sam ja dosta kasno uspeo da razumem, to je bar kako ja shvatam svoj posao, da su u stvari negde gore ili dole sve slike naslikane i svi tekstovi napisani. Znači, mi putem dara s kojim smo rođeni, putem inspiracije, stvlačimo ili dižemo to već napisano u nekom svemiru, u nekoj veličini, u nekoj fizici i putem tehne, putem dara, inspiracije, od toga pravimo nešto što je razumno, celovito i jasno. Inspiracija svaka. U kom trenutku se dogodilo to saznanje da ćete započeti pisanje serije? Šta je bilo ključno? Pa bio je ključan jedan moj osjećaj, zato što zbog istorijskih okolnosti, s razlogom ili bez, zemlje u kojoj živim je tretirana kao pepeljuga. Da posjetim se ona bajka gde je neka lepa devojka u ritama, teraju je da pere podove, od njoj govore sve najlepše, muči je neka maćeha, muči je neke sestre, šire loše glasove o njoj, a ono u stvari sve drugo nego što se o njoj priča. Tako sam posle 10 godina gledanja pozorišnih predstava, filmova, raznih emisija, eseja i tako dalje, malo mi je bilo dosta i dosadno da gledam tu pepeljugu i to klevetanje prostora u kojem ja živim. Pre svega zato što sam ja, imam dva oka, imam nešto mozga, sve to video drugačije. I smatrao sam da bi bilo lepo i da bi bilo fair da se napravi nešto što je u boji. Znači da vidimo i lepe i ružne strane sa dubokom verom da postoji nešto i lepo. I glavni moj zadatak je bio, koji sam sebi dao, odnosno pokušaju da privučem urednike i direktore toj temi, da pišem o tome čega u Srbiji ima, šta je lepo i šta ima smisla.
glavna ličnost, pukovnik Vranić, inspirisan je stvarnom ličnošću, kao i njegov kasnije kum u seriji. Do koje mere je ta stvarnost uticala na tok radnje u seriji ili je ona samo bila, kao što smo započeli priču, inspiracija, povod za scenariju? Da, ima sintagma, ta se koristi često kao gospodar slučaj. Ja sam, radeći ranije davno još jedan film koji se zove Balkanska pravila, od nekih ljudi koji su tim poslom se bavili profesionalno, naučio da ako nešto hoćeš da saznaš i prepoznaš, treba da pročitaš sve novine koje izlaze i da vidiš šta u njima nije napisao. I onda sam ja kao radoznao tu i tamo u javnosti, u novinama, čuo da je bio neki gospodin koji se žrtvovao za nešto. On je bio sve onako u crticama, jako daleko i možda sam mogao sve što sam u njemu saznao da, o tom autentičnom čoveku, da saberem u najviše dve rečenice, ne više. Ali mi se taj neki čovek koji voli i druge, ne samo sebe, i što kaže Pasternak u pesmi Hamlet, život živjeti nije što i poljem proći. Znači, neko ko nije hteo samo da prođe poljem, i onda se taj junak negde definisao, ali naravno i na tragu Duška Popova i raznih mnogo ozbiljnih ljudi, da ne kažem od Prote Mateje, koji su radili neke korisne stvari bez buke. I ja sam taj lik ustanovio i pisao, ne znajući ni kako se taj autentični zove, nego samo da je neki bio. I bila je neka večera, bili smo supruga ja kod nekih poznanika i on je bio, ajde da kažem, nekih struktura. I to je bilo u fazi kada sam već napisao 7 epizoda. I onda smo pričali tokom večere kakav je taj lik, šta radim, pa on kaže, pa to je taj, to on se zove Binel, on je major, on je uhapšen i tako dalje, i tako dalje. Tako da negde od 8 epizode sam ja znao ko je zapravo inspiracija, inače nisam. A da li je priča počela od tog junaka, pa je onda dramaturški urađeno sve ono što smo u seriji videli, ili se krenulo od porodice? Porodica. Porodica. Znači, prva epizoda definiše porodicu Maleševića, tu decu, taj prostor, ljubav, kako se zove u komandu, što ga Gage igrao, Drakče, da. Drakče. Ljubav prema životinjama i ta njegova pomerenost u stranu i njegov ciničan i duhovit pogled na stvarnost, to je tako je krenulo, a kasnije se, već u drugoj epizodi, se pojavio rođak koga su zamolili da se skloni. On donosi neku tajnu, vidimo da je sklonjen, da je kažnjen, jako je čutljiv i nosi nešto što bi trebalo kroz vreme, kroz dramaturgiju osvetliti. Tako da je on, ajde da kažem, se nameće, ali tek u kasnijoj fazi. Tvoji dobro? Dobro, hvala Bogu, svi. Hoćeš da uđeš? Neka. Neka. Ne treba sada tebi društvo. Išao bi danas do groblja, ako hoćeš možeš sa mnom. Svrati kad pođeš. Ne stigo da pokosim ovo. Neka ja ću, i onako si me mnogo zadužio. Uveče. Znaš, ranije kad se sretnemo, mi se izljubimo, pa se zagrlimo. Šta je sad? A šta ja znam? Valjda si ko neki stranac. Čekaj da se navikne. Aj, zdravo. Zdravo, zdravo. Sudeći po velikoj gledanosti, serija Moj rođak sa sela je pogodila ukus televizijske publike. Svaki put kad se reprizira, privuče veliki broj gledalaca. I to je jedan fenomen koji
zapravo ima objašnjenje u suštini te serije koja je pogodila i ukus i zahteve televizijske publike, što je ovako ređi slučaj, ako tako može da se kaže. Serija se otvara kao ekološka priča. I pred gledaoce postavlja pitanje, može li se živeti na selu? I pritom daje vrlo realan odgovor. Dakle, može, ali to podrazumeva određen trud i rad. I u prvom planu je porodica Malešević i vidi se, bez preterivanja, vidi se da oni žive jedan komotan, udoban život. Serija ima više nivoa. Pred same gledaoce, i to je ono što je gledaoce privuklo, između ostalog, ona postavlja pitanje ko je u stvari patriota. Da li su patriote oni ljudi koji se busaju u grudi i stalno ponavljaju kako su uradili nešto veliko za svoju domovinu, ili oni koji to rade diskretnije, ostaju anonimni, a u stvari imaju velike zasluge. Bravo! O, evo ga, Pile, tatino. Dođi da te cokim, dođi. Ej, samo žensku decu priznajem. Sin, čim odraste, odmah uzima sekiru i hoće oca da zavali u glavu. Sam u pravu, Rajko, a? Jeste, Dragorade, jeste. Sedi, lutko, tatina, sedi. Kako je bilo u školi, a? Da ti kaže tvoj taja. Znaš ti kako sam ja mrzeo školu, joj. Stalno te nešto zapitkuju, pa stalno si nešto kriv, pa samo uči, uči. A nikad kraja učenju, pa to je opšte poznato, je li tako? Pa ti tamo naučiš da pišeš, a oni te teraju da čitaš, jeli? Pa onda računanje, pa onda koji je glavni grad Monogolije, pa joj, da svisneš, je li tako? A je li bila neka petica, a? Ajde, pusti dete da jede. Nešto si mi se ti mnogo učutala, da si nisi zaljubila možda, a? Tata. Što? Pa ja kad sam se zaljubio u tvoju majku, 4 dana nisam mogao da jedem, znaš? Ne znaš šta je gore. Serija Moj rođak sa sela nam otkriva jednu zanimljivu dinamiku porodičnog života. Kako ste je vi kao stručnjak između ostalog i za porodične odnose doživjeli? Mislim da je na jedan veoma blizak i jasan način oslikala vrlo bitne porodične procese. Oslikala je koliko je važno biti u porodici siguran, koliko je važno osjetiti da pripadaš. A s druge strane, da ti ta porodica da dozvolu da se negde individualno razvijaš, da imaš neke svoje individualno drugačija pitanja. Tako da je u seriji zaista prepoznat izazov kako pripadati, a istovremeno biti i slobodan. Odnosno, doživjeti da ti porodica daje dozvolu da se razlikuješ od onoga što je transgeneraciji uvreženo. I to se vidi ovde kroz generacijske, da kažem, sukobe i istovremeno i načine kako se ti sukobi rešavaju. Prijatelj, da pojednostavim, ako deca hoće da se uzmu, mi tu ne bi trebali da se mešamo. Ali vi ste seljaci. Jesmo. To je poznato, pa i vi ste. Ali mi ne bismo da udamo ćerku za seljaka. Nemoj tako da govoriš. Mališa nije seljak. Čeka Dragče je poznati muzičar, on je bio na televiziji i svi ga poznaju. On je Slavu iz Gruže. Maleševići imaju 38 hektara zemlje, imaju 2 kuće sa 2 telefonske linije. Imaju kombajn, traktore, stoke da živimo do kraja života. Ti, tata, možda prodaješ građu, ali kuće se možda nikad više neće ni praviti. A veselja i svadbi toga će uvek biti, tako da će čeka Drakče i njegov otac, oni će uvek imati od čega da žive i šta da rade. A pritom sve to uopšte nije bitno. Ja mislim da je jedino važno da živiš sa onim koga voliš. A ja volim Mališu. I dete je zaboravilo
imam i konja. Ako posmatramo žanrovski u ovoj seriji koju bismo možda najpre odredili kao porodičnu seriju, imamo i elemente i drame i trilera. I trilera i ekologije i tako. Mislim, baš ima svih tih nekih elemenata i sve to seriju čini onako krajnje kompleksnom. Krajnji utisak, ta čudna mešavina, ta lepa mešavina ekologije, patriotizma, srpske tradicije, jednog iskrenog, kako bih rekla, rodoljublja koji se onako tiho provlači kroz celu priču, čini je posebno. Generale, uživanje je bilo raditi s vama. Bog je video naš trud. Ja sam miran. Ti veruješ u to? On je špic tamo. Hranim od Marta. Bacio sam tonu kukuruza. Mali, nastavi da hraniš za Čika Ljubu. O ovoj seriji se govorilo sa više aspekata, između ostalog i kao porodičnoj, ali i kao jednoj patriotskoj seriji. Sigurno se sećate emisije Emotivna geografija mog rođaka sa sela, koju smo snimili 2010. godine, obilazeći mesta koja su vama bila inspiracija dok ste pisali ovu seriju. Šta je najemotivnije u vezi sa ovom serijom u vama? Pa cijelo to je prostor. Ja sam beogradsko dete, ali su moji roditelji, prosvetni radnici, su rođeni na selu. S obzirom koja to epoha bila. I to je Gornja Gruža, to su dva sela koji su od Kragujevca 16 km daleko. I mnogo sam vremena proveo tamo. To je bilo ono vreme, neko kaže loše, neko kaže dobro, kada smo svi išli na more. Dve nedelje sa školom, pre svega. E onda, posle mora, smo išli na selo, jer smo svi poreklom sa sela. Tice okolnosti da je naša porodična slava, a deda je nosio slavu, jer su još bili mladi u snazi, stričevi i otac. I onda sam praktično meseci nešto dana provodio u pripremi slave, u gledanju stričeva, tetaka, običaja, išao sa dedom na njivu, gledao vršitbu. I ušao sam u taj svet, u njihovo ponašanje, u njihovo pravilo. I to sam poneo nesvesno, ja verujem, kao što je puno toga kod nas nesvesno. Poneo sam sebi u Beograd ili vratio se u Beograd sa nečim što se može zvati lični zavičaj. Ovo je Gruža, tamo je planina Rudnik, Ramatski visovi, Crnuća, odakle Miloš Obrenović, Knez Srpski. Ovdje volim da dođem, to je jedan plato na vrhu sela koji se zove Rogojevac, odakle su moji preci. I tu ovako stanem, gledam ovaj prostor i kao na filmu američkom, kao kad se Schwarzenegger puni nekom energijom ili neki vampir ili neko biće. Ulazi neka struja, tako ulazi ovdje u mene. Odlazim puniji, mirniji. Ovdje neka magija postoji ili ja bar osjećam. Ovdje u Gruži. Ja znam dosta o tom kraju, o toponimima, o istoriji, o događajima, ali nekako mi je to mesto gdje se osjećam najudobnije. Jedan danas govorim da sam Gružanin privremeno u Beogradu. Raniću, šta ima novo kod tebe? Vratio sam se. Vratio sam. Jesi, u vojsci si još. Tako nekako. Vratili me na selo da malo razmišljam. Jesu. A u pravu su. Zdravo je ovde. Vidiš sunce kad izađe, kad zađe, čuješ ptice. Mirisi su jaki. Autor uvodi u priču jednog oficira, pukovnik Vranić, koji dolazi u svoje rodno selo i onako, on je jedan srpski James Bond, onako jedan pritajeni.
Ne zna se ništa o njemu, ali vidi se da je nešto, jel? I onda priča polako počinje da se odmotava. Onda mi gledaoci raspoznaju te porodične odnose međusobne i priča se razvija već u jednom potpuno neočekivanom smeru. U vreme kad je emitovana, serija Moj rođak sa sela je bila vrlo provokativna. E sad tu se vraćamo na to pitanje ko je patriota, ko nije patriota. I onda tu sad na značaju dobija pukovnik Vranić i sve ono što on radi. Živaj, gospodine pukovniče. Živjeli. Potpukovnik u penziji. Živjeli vojsko. Živjeli. Živjeli pare. Živjeli. Ostaću par dana sa vama. Zašto? Kad su mi doneli ovu medalju, baš su mi rekli da vas upozorim da se sklonite. Izgleda hoće da vas hapse. I zato hoću da ostanem sa vama. Ti se vraćaš u grad, je li jasno? Je li ti jasno? Ako pogledamo glavnog junaka i njegov delikatan posao kojim se on bavi, on je obaveštajac, u jedno specifično vreme u našoj zemlji, kako vidite, kako je prikazan njegov lik? Šta se zapravo dešava u unutrašnjem životu jedne osobe koja ima odgovornost za svoj narod i za svoju zemlju? Ono što je divno, što je on prikazan kao čovek sa više dimenzija. Tako da u tome kako je prikazan u seriji, on nije isključivo obaveštajac. On je i čovek koji se zaljubljuje. On je i čovek koji ima razne zapitanosti, dileme, koji je istovremeno fasciniran lepotom svoje zemlje i kojoj pripada, ali isto tako nekako ima i tu kritičku distancu, jer ima iskustva koja su izvan, ima taj pogled spolja. Tako da on objedinjuje taj, da kažem, intimni doživljaj pripadanja, emocije i s druge strane jednu spoljašnju perspektivu, jedan kritičan osvrt na to kako se tu živi. Zanimljivo je što je u jednom trenutku rečeno ovde se ljudi vraćaju ili kada su potpuno posrnuli ili kada su pobednici. Tako da je nekako on objedinjuje jedno i drugo. Donao sam svoje srce. Pusti ga, naš. Obećavaš pred ljudima da ćeš je voleti i paziti i da ćeš učiniti sve da bude srećna. Obećavam. Idi po nju. Je li ovo baš mora ovako? Jeste. Većini gledalaca je bila jako zanimljiva porodica Malešević. To su tri generacije Maleševića koji svako od njih ima svoju neku sudbinu, rekla bih, jel, neku svoju. Najstariji Malešević, deda, Drakče, koji je jedan od glavnih likova. Stvar, cijela serija se drži na dva lika, na Vraniću i na Drakčetu. Naravno, tu je i ovaj najstariji Malešević, koga jako upečatljivo igra Tanasije Uzunović. I onda to sad dobija porodičnu dimenziju. Jer se govori o junacima, kako se oni Maleševićima, kako se oni ponašaju i šta se njima događa, jel, kroz celu seriju. Onda vidimo, meni je recimo bilo jako zanimljivo prikaz njihovih bračnih odnosa.
Kako se ta, kako se ta priča sa njihovim brakovima razvija? Vidimo najstarijeg Maleševića, Rajka, čija žena živi negde u Vrnjačkoj banji ili već negde. Zatim Dragčeta, koji je večiti zavodnik i koji ne može da prestane da sekira praktično svoju ženu. I ove najmlađe Maleševiće koji tek počinju svoj život. Srećan ti, slava uvijek. Istovremeno i naš pukovnik Vranić, on dolazi iz grada na ruševinama propalog braka. I to je jedan od razloga što se odlučuje da živi na selu. Ali mu to ne smeta, znači to je jedno loše iskustvo, mu ne smeta da ponovo krene u neku ljubavnu vezu i da na kraju krajeva i da se oženi u tom istom selu. Tako je nastala jedna od najlepših scena u samoj seriji, a to je ona čuvena scena venčanja, koja je veoma upečatljiva, vrlo romantična. Ima elemente tradicije, elemente modernog. To je sve tako ispreplitano da na kraju se dobije jedan jako povoljan utisak o svemu tome. Milomire, raduje ti se majka! Mlada! Živa bila mlada! Srećno! Narodni običaj kao da te vode na klanje. Sediš i čekaš šta će ti uraditi. Sedam te dana čekam ja, sedam te noći dozivam, a tebe nema da se pojaviš, a tebe nema, a tebe nema, ružo rumena, ružo rumena. Da li vam deluje realistično život Maleševića, te porodice od više generacija koja živi u jednom modernom selu? Meni se dopalo zato što mislim da je ova serija negde dovela u fokus sve predrasude i stereotipe koje mi imamo o tome kako se živi na selu, ali istovremeno je prikazala ono što je rezilijentnost u našem mentalitetu. Ima puno humora, ima erotike, ima puno ljubavi prema okolini, ima odnos prema životinjama, ima veoma je, ja bih rekla, ekološki relaciona ova serija. I nekako mislim, ne bih se složila s vama da je Vranić glavni junak. Mislim da je glavni junak mreža odnosa u tom ambijentu, barem se tako meni učinilo. Da li su ti odnosi realni? Da li je to ono što je i prisutno u vašoj terapeutskoj praksi? Da li mi tako stvarno živimo? Mislim da su procesi univerzalni i ubikviterni. Mislim da sve porodice na svetu prolaze kroz takve procese, kroz vreme. To su pitanja lojalnosti, pitanja povezanosti, pitanja transgeneracijski prenetih vrednosti i načina podnošenja stresa, revizija zadataka u određenim ulogama, uloga žene, uloga komšije. Mislim da je to nešto što je negde imanentno svim porodicama na svetu, ali je ova porodica prikazana i na nama veoma blizak način. I mislim da smo se gledajući je doživeli da možemo da se poistovetimo sa njihovim osjećanjima i sa njihovim i dilemama, ali i sa njihovim ponosom. Zakleo mi se da više neće ići kod drugih i slagao me. Ja sam rešila da se vratim svojim roditeljima, spakovaću svoje stvari i otići ću zauvek i to odmah. Ne mogu više da trpim.
dobro, Milena. Ja ću ja to odvezem. Koliko ti treba da se spremiš? Ja sam mislila da ćete biti na moje strani, da mu nećete dozvoliti da me ponižava. Šta da radim? On ima 41 godinu. On je... Znaš šta, ćerko? Prevariti njega, ako ti je tako lakše. Šta da uradim? Ili zažmuri. Jel ovako, jel onako. Kako ti je volja. Tako ti je to, Milenice. Jedna od vrednosti ove serije koju ste i vi isticali jeste glumac Atanasije Uzunovića, koji je zaista maestralno odigrao ulogu Rajka. I čini mi se da kroz taj lik progovara jedan važni deo bića samog dramskog pisa Radoslava Pavlovića. Kako ste vi to doživeli? To je apsolutno uloga njegovog života, jel? To uloga Rajka Maleševića. Publika pamti ono njegovo ene kad on kaže, kad tako počinje maltene svaku rečenicu. Jer on je u stvari, on je kao i njegov Drakče, kao i njegov sin, oni su rokeri. Jer njihova dopunska delatnost u selu je sviranje. I uopšte sviranje na svadbama i bavljenje muzikom. I on se u tome sjajno snašao. I čini mi se da su bili dobar tandem kao otac i sin u toj seriji. I to se pokazalo kao vrlo efektno i vrlo blagotvorno za konačan utisak o samoj seriji. Ne, napravit ćemo dobar posao, odličan, vidjet ćeš. Šta si ti navro za tu muzičku školu? Šta, red je da stari đaci malo pomognu, pa ja sam išao u tu školu. Jesi, mnogo si ti za tu školu bio vezan, vazda. Gde se dede onaj vozač? Evo ti ga, vidiš. Slušaj, odo ja, imam neka posla još da obavim. Vratit ću se lokalom, ajde. Nemoj da se glupiraš, Dragorade, života ti. Pa kad ću taj, ako neću sad, dok sam živ, a? Ajde, čekajte, čovjek, požuri. Gledajući ponovo i tu našu emisiju Emotivna geografija i seriju, primetila sam veliku sličnost između onoga što Rajko, koga glumi Atanasije Uzunović, izgovara u seriji, onoga što ste vi u toj emisiji govorili, a to su reči pune tobline vezanosti za ovo podneblje, za ovaj narod, za ovu kulturu. Pa znate šta, svi mi znamo da čovjek ne može da živi sam, može sam samo da umre. I bio je sticaj okolnosti da smo svi vukli na istu stranu, da se urednicima i direktoru, tada je bio VD Aca Avramović za prvi ciklus, za drugi je već došao Saša Pijenić, da su svi to hteli, da su glumci hteli, da je reditelj hteo i svi smo, što se kaže, vukli uši na istu stranu i to se osetilo, ta zainteresovanost, ta vera da radimo nešto važno, nešto drugačije i to je, hoćeš, nećeš, moralo da ostane, jer emocija se, makoliko ona bila apstraktna, može zabeležiti i u tekstu i u slici. Skoro 40 godina prođe. Životinja je čovek. Na sve se svikne. Bez ruku, nogu, slep, ne da se. Hoće da živi. I najmanji život čoveku je velik. I bogato i siroto. Svi bi što duže sunca da se nagledaju. Tolike godine. Rano je umrla sirotica. Tako ti je to.
pa ja. Ja sam pronašla podatak da je moj rođak sa sela u deceniji u kojoj je premijerno emitovan imao najveću gledanost po epizodi, a to je bilo 3 miliona gledalaca. Kako vi pamtite to vreme premijernog prikazivanja? Pa ima raznih podataka. Neki spominju i više cifre. Sad, to je i politika ko će se proglasiti za najgledanje, tako, kao žiri za lepoticu, dok se malo dogovore koja je devojka najlepša. Nije to baš sve tako po obrazu. Ali se desilo nešto što je prevazišlo moje, naravno, svi hoćemo da uspemo, ali hoćemo da odemo i do pijace uspešno nekom i onome što je naš život. I prva epizoda za koju niko nije znao, to je nešto se pojavilo potpuno novo, je imala nekih 2.200, recimo. I to se posle pelo do nekih podataka, da ne citiram osobu koja je kompetentna, do ne znam koje epizode išlo na 4 miliona. Znači, vrlo se gledalo i očito je postojala potreba za tim. Naravno, gledanost ko gledanost, ono što jedino možemo da budemo sigurni, a to je kako će to živjeti kroz vreme. Kao što živi bolji život, kao što žive otpisani, kao što žive kamionđije, servisne stanice, etc. Izgleda da osim tog velikog broja koji se desio, da će ovo potrajati još određen broj decenije, jer ja ne znam koliko je bilo repriza improvizom, 7, 8, 10 do sada. Uvek je neka cifra koja prebacuje 2 miliona. Stižu nove generacije, novi gledalci. Naravno, to je kao privatnoj osobi zanimljivo, kao outdooru, ali opet s druge strane, meni bar nije nevažno da je to serija Radio Televizije Srbije i da se u nekim trenucima, kao nekada, kada su Pavićeve serije ili ova moja, vraćam na mesto broj 1. I to smatram, a da kažem, nekom vrstom dragocenog partnerstva. Brazil, Španija, Šumadija, samba, rumba, ča, ča, ča. Čuje se do borača, ore bata, ore mi ja, umesto da zaigram, ča, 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 ča. A sad dobro, ja i ti ovo radim. Pogledaj kako izgleda. Iš, izgleda ko obljubljena žena, e. Umorila se, pa polegla. Ti ako imaš još nešto da se izdrlja, ti kaži. Imam nešto u Dubravi tamo, ali to ću ja sam, znaš. Pa nema, imam ja vremena. Ma hvala ti, rođače, ne treba, ja to volim da radim sam, ma, znaš. Ma tu smo da se ispomažemo, rođače. Nema potrebe, ej. E, dobar si, rođak, nećemo drugog da tražimo, znaš? Pravi si gospodin seljak. Ova serija imala rekordnu gledanost i emitovano u ono vreme kada se serije nisu binđovale, nego smo čekali 7 dana od jedne do druge epizode. Da li to vezuje gledaoce, to što mogu da se identifikuju sa određenim ličnostima? Sigurno ih vezuje taj proces, kako kažete, identifikacije, ali istovremeno i projekcije. I negde ono što je dobro, što je ona data kroz, kao što ste rekli, kroz ritam vremenski, ona je trajala. Tako da su gledaoci imali vremena da obrade ono što se dešavalo između jednog i drugog emitovanja. Između dve epizode moglo je da se razmišlja, da nekako se sačeka sledeća, da nije sve u događanjima, nego da je bilo i doživljavanje i negde kontemplacija. Isto kao što kažemo, znate, kad nešto čitate, vi istovremeno o tome razmišljate, reflektujete. I ova serija je u stvari bila podsticaj na refleksivne procese. Ono što je ovu seriju, čini mi se, čini specifičnom i razdvaja od ostalih je što kroz nju je poruka o životnom optimizmu preneta na jedan veoma blizak i moćan način. Ja mislim da je to jedna od osnovnih rezilijenciji ljudi na svetu. Lepa si nešto, a? Hvala. Što si ti češće tako ne oblačiš? Pa hoću, nedeljom.
Sin ti se oženio jutros. Javljali su se. Jutros u 9. Srećni, veseli. Veseli? Nikad mi nije bilo jasno što se ljudi vesele kad se žene, kad idu u vojsku. Od prve serije televizije Beograd 59. godine bila je to servisna stanica. Do danas mnogo je vremena prošlo. Vi eto nastavljate taj niz srpske televizijske scenaristike. Nije lako doći na to mesto posle toliko vremena, posle tako velikih projekata koji su zabeleženi u istoriji naše kuće. To je jako udoban osjećaj i osjećaj da ste imali priliku ili sreću ili ste se potrudili da učestvujete u nečem važnom i nešto što se može nazvati novi pogled na umetnost ili ako hoćete čak i doslovno nova umetnost, zato što serija je zapravo roman u slikama ili televizijski roman. Ja sam sad veliki gledalac serija koje su izuzetne, pravi Brazil, Indija, Rusija, recimo gde je sad Britanija na nekom petom mestu. I onda vidite do koje mere to udara snagom i vidite da, kad gledate iz istih nacija filmova, vidite da su svi pisci prešli da rade serije. Mnogo su ozbiljnije, mnogo jače. I drago mi je što sam eto, bio u prilici da učestvujem u, ajde da kažem, to je jedan dug put, jedan maraton TV Beograd, kasnije Radio Televizije Srbije, koja je, bar kad je u pitanju programska snaga, kad su u pitanju tekstovi i glumci, potpuno ravan BBC-u koji je dugo bio idol, jednostavno ideal kako treba raditi. Na kraju krajeva i prvi Televizija Beograda rađena po modelu BBC-a, struktura, uredništvo, hijerarhije i tako. I mnogo mi je drago da mogu da nekom privatnom razgovoru kažem da eto sam u grupi fantastičnog Diklića, neponovljivog Mihića, Lole Đukića, velikog mudrog Siniše Pavića, Vitezovića. To je baš onako jedan dobar drum, jedan rimski kameniti drum.